obojiše ove krajeve južne Srbije, nastadoše crni dani za naš narod. Svuda pustoš i nesreća, lelek žena, plač dece, suze i krv. Turci su nas pljačkali i surovo iskorišćavali. Imovinu spaljivali, ubijali nas bez naročitog povoda. Ali, ni mi nismo sedeli skrštenih ruku. Ideje oslobođenja bile su ovde stalno prisutne. Okolina Niša bila je poprište čestih pobuna i ustanka. Za vreme prvog srpskog ustanka, narod ovog kraja aktivno je učestvovao i u borbi. Iako su Turci ove ustanke u krvi gušili, duh slobode nisu mogli da guše. Podnete su teške žrtve i preživljavane teške stradanja, ali posle svakog ugušenog ustanka i bune, ubrzo su se javljale nove iskre borbe za oslobođenje od ropstva. E, moj Kole, jedinac ima, samo tebe imam. A evo dođe vreme da kažem, bolji da te nemam kad si takav. Što bre, tato, slušaj li vodim radnje? Sretni me, prijatelji, stari trgovci, pa mi se žale. A bre, Rašo, onaj tvoj Kole svugde govori protiv Turci. Pobunjuje nam decu na ustanak, pa zar ja, Raša Despotović, trgovac koga u ceo niški kraj i Turci Srbi poštuju, da doživim da mi se žale na sina jedinca. Šta radiš be to? Niko te nagovori na takav put? Oče, mene knez Miloš nagovorio da organizujem narod i pripremim borbu za konačno oslobođenje. Da isteramo Turci iz Niša i da se pripojimo kneževini Srbije. A zna li taj knez Miloš da zbog to možemo svi da izginemo? Niš jeste po Tursku, ali ja sam po tu Tursku stekao i manji, i kuću, i radnju. Toliko ni kneževina Srbija ne može da mi da. Ptica u kave speva što ptica nešto nije u redu. Ti to meni? Samo da znaš da sam ja zbog to, kako ti kažeš, pevanje u kavezi, zbog čutanja i slušanja steko sve ovo što sad imaš. Školovao sam te kod najboljeg učitelja u Niš, Atanasija Petrovića, samo izgleda da učitelj ta sa džabe gubio vreme s tebe. Da si bar malo pametan, ko aga bre da živiš, a ne ti puno hoćeš da dižeš. Oče, koliko dugo ćeš da mi pričaš tu istu priču? Sve imaš, ništa ti ne fali, vidiš li ono šta nam Turci rade? Nevini mira narod strada. Pljačka se i ubija gde god se okreneš. Ko nama garantuje da to neće nama da se desi? Ne mora ni da se desi, ali ja se osjećam poniženo jer pripadam poniženom narodu. Ali sinko, ti imaš sve uslove za dobar i bogat život. Kažeš hoćeš slobodu. Slobodu sam ti ja sa pare obezbedio. Umesto da budeš srećan zbog to, ti sam sebi grob kopaš. Pa kakva je to sloboda kad se s pare kupuje? Nikakvo bogatstvo ne može da nadoknadi ropstvo i poniženje koje mora da trpi. Ja ne mogu da budem slobodan ako oko mene nailazim na primjerene slobode. I ne mogu da budem nikako srećan ako nesreća ubija u crno sve porodice i ceo naš narod. Prolivene suze i nevina krv teraju me na osmet i neću da se smirim. Sve dok poslednja srpska duša ne bude oslobođena. Glavu ćeš da izgubiš ako tako nastaviš. Kad bi moralo drugačije da radim i mislim, kao što drugi hoće, to onda ne bi bilo moja glava. Pa je, i ni tako ne bi bilo. Uzanan sinko, ima da pogineš. Lako smo svi već odavno mrtvi. Godine 1862. Došlo je do jakog političkog sukoba između kneževine Srbije i Osmanskog carstva. Posle toga su bile strašne borbe i bombardovanje Beograda. 24. februara 1874. godine u Nišu, u kući Mihajla Božidavca, sastali su se zaverenici protiv turskog otvora. Organizator zavere bio je Kole Rašić. 1. decembra 1877. godine srpska vlada je odlučila da stupi u rat protiv Turske. Za istaknuto mesto koje je imao u organizovanju naroda i za značajne vojničke uspehe, Nikoli Rašiću dodeljeno je zvanje vojvode.